Cicima! Cinciri, minciri, cinciri, minciri, minciri, cinciri, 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 takvaj, takva stvar. Takvaj, takva stvar. Oženiš se jednom od njih i tvoj tatica postane car. Tvoj tatica postane... Ne dolazi u obzir! Želi da je ona deo mog života. I zato, moj oče, bio bih budala što je noge koče sa kitnasto bala. Bajka Pepeljuga prvi put je zabeležena 1697. Autor je Charles Perrault, mada su postojali i varijante još u drevnoj Kini i staroj Grčkoj. Nama je poznata i priča Pepeljuga braće Grim nastala tokom 19. veka. U Niškom pozorištu lutaka nova verzija komada Pepeljuga posle 30 godina. Naslovnu ulogu u Pepeljuge tumači i mlada glumica Sofija Ristić. Zaista je bilo izazovno. Ja tek zapravo kad smo počeli da postavljamo predstavu sam shvatila koliko je izazovno, jer nekako Pepeljuga je, da kažem, oličenje te neke dobrote i jako je trpni lik i to nije baš zgodno igrati. Jer nekako, ajde mi glumci, kažemo da je najteže igrati te dobre likove, ali je svakako bilo jako zanimljivo i inspirativno. Uloga Maćehe je veoma inspirativna za glumca Srđana Miljkovića. A što se tiče uloge zle Maćehe, to je ovako jedan vrlo zanimljiv izazov za mene kao glumca, a u saradnji sa rediteljem pokušali smo nekako da izmestimo, da kažemo, te zle sestre Maćehe na jednu stranu i onda je on dobio ideju da ta žena bude, da kažemo, malo muškobanjasta sa dubljim glasom, kako bi deca prosto odmah osetila neku drugačiju energiju, odnosno zlu energiju. Bilo je vrlo zanimljivo raditi, koleginice su mi pomogle, malo sam se saplitao sa haljinama, šlepovima, ali uz vežbu smo sve to savladali. Autor teksta Igor Bojević, adaptaciju teksta i režiju potpisuje Branko Popović, kompozitor je Borivoje Mladenović. Za scenografiju i kostimografiju bili su zaduženi Dušan Stanković i Dragana Breza, a za koreografiju Aleksandra Pavlović. 30 godina Pepeljuga nije bila u našem pozorištu, evo sada sa radošću možemo da kažemo da je oživela i to baš u punom sjaju, rekla bih. Sjajne reakcije dece. Deci i svih oni koji su gledali, ovo je jedna modernizovana verzija, specifična, sa puno humora, puno pesme, boja, radosti, osmeha i mislim baš smo svi prezadovoljni. U komadu Pepeljuga Niškog pozorišta lutaka igraju i Mirjana Đorđević, Jovan Živković, Marija Cvetković, Aleksandra Pavlović, Davorin Dinić i Biljana Vujević-Bajka.